da, vratili smo se u studio. Podsjetit ću vas da su za izbacivanje nominovane Lorna i Dalila. Vi glasajte za ono koje želite da sačuvate u zadruzi. Vidjet ćemo i kako će izgledati igrica koju je za njih pripremio za večeras veliki šef, ali to kasnije. Malo pre car pričao Mina o tome, pa na samom kraju u svetlo svega onoga što se dešavalo sa Miljanom i to uključivanje protivpožarnog aparata. Stefan Karać je bio šokiran kada je jutros ugledao na šta liči ceo dnevni boravak. Ali evo sada kaže car i posle smo mi pričali i pili smo kafu, što su već radili i eto, to tako se zaboravi. Kako bre tako da se zaboravite? Pa na kraju, to je trenutak kao zaboravi se, a na kraju će opet doći do tih svađa i konflikata gde će jedno drugom prebacivati sve to. Ipak sam promenila mišljenje ono za Maju i cara, moram. Ipak mislim da je car u stvari, da bi se car pomirio sa Dalilom, ali u stvari ne sme, zato što zna šta je Maja spremna i koliko je spremna da gurniš i da ipak čak smo i videli kako on merka sve to. Tako da mislim da je on onako da se baš boji jer zna šta je Janjuš uradila, a vidim Boga mi ovde u ovoj vezi je mnogo opasnije. Što se tiče to Miljana car i te priče, pa to je ono, da, to što sam ja rekao. Možda se to zaboravi u nekim trenucima, ali jako brzo će eskalirati sve tu u neku ogromnu svađu i bit će još 10 puta gore uvrede i svađi. Ko zna šta će sledeće, ako je bio protiv požarni onaj aparat, ko zna šta li su sledeće smisli. Tako da, ovo je sasvim, ajde kažem, njihova reakcija, njih dvoje kakvi su, apsolutno normalna. Mislim, za njih. Pogledat ćemo sada svađu koja se danas dogodila. Akteri su Maja, car i Janjuš ovog puta. E, to nisam znala. Da, hajde da pogledamo svi zajedno ukoliko ste propustili šta se desilo, pa da prokomentarišemo.